Bak je raspoložen, nasmejan, mnogi su došli ovde namrgođeni. Pa ne, kad ja nisam bio raspoložen. Uvesteno. Kad nisam, ti znaš... Pozitivna energija, da, da. Da, pa nema potrebe, zašto bi se nervirali, idemo na ekskurziju. Jesi prelomio? Pa, ne, jesam. Ne, evo sad sam sa njim porazgovarao i dalje ostalo da sam se pokajao. Ajde, da. Jesam, ne, to je... Ozustani. Pa ne, mogu sad, to je otišlo, ali da kažem, zbog čega najviše, pa vrate, deca. Deca su mi, znaš, ja sam vezan mnogo, vi koji ste možda pratili ove moje ranije učestvoje, ja sam neko ko zna, evo zna i on, mnogo vezan. Ja sam do sada, evo ovih 4 do 10 dana, plakao ko kiša, znate, u autu vozim autu, pustim neku pesmu, žena se okreće tamo, ja vamo, deca pozadje, mali mi steže me, molim te, može neko drugi, kaže moj sin od 7 godina, tata kaže, mogu ja da radim nešto, da zaradim, da ti ja da napravim pare, da ti ne ideš, znaš, sad mi je već teško, znači ne mogu da... A da li si mogao da postigneš neki dogovor da bar povremeno viđaš decu, kao što... Nešto, ja je, ugovor su mi, ne mogu ja to sada pričam po pitanju toga, uglavnom ću, bitno mi da ih čujem samo, znaš, da čujem da su oni dobri, znaš, ipak mali kreće drugi razred, ovaj drugi u vrtić i navikli su sa mnom, jer smo ja i žena sami. I onda smo nekako, nemamo pomoć od nekog drugog, nego smo 24 sata. Kada ona radi, putuje, onda sam ja sa njima. Ako ja, evo sad je ona više, više će ona s njima sada bude, ali oni su, ja više im uticaj nad njima i oni su, muškarci, znaš, oni kevu već manje onako. I onda mi, samo mi je to najteže, ovo je limonada. Šta ti rekao Đole, ste se čuli? Čuli smo se, bravo, da, čuli smo se, nije mu bilo sve jedno, zato čega, da. Zato što sam ja napredovo dosta, znaš. Mnogo sam ja od onog, jer ja ne idem svaki dan, meni je reality nije život. Znaš, ti je na prolazna stanica, dođeš, odeš, budeš, vidiš. Koji mi je bio prvi komentar, to me zanima. Evo sad kažem, nije mu bilo sve jedno, znaš zašto, zato što me već vidio drugačije, ja sa njim imam taj kontakt jedini iz familije, imam sa svima njima, nema ništa nikakav problem, nego sa njim onako od uvek sam imao i kad sam krenuo karijeru da radim, uvek sam njega pišao, šta misliš o pesmama, ipak stariji i od mene, znaš, od nas, svih, i onda da se koncentruješ oko pesama i kada dođu te neke važne odluke, ti znaš da je on imao važne odluke u mom životu, u moje karijere i prelom moj život s druge strane zakona, ono, znaš, on je bio tu u tim presudnim momentima, odlukama mojeg života, da li ću da uspem, da ću da se vratim u ulici, da ću da idem na dno, dole, i zato sam i s njim razgovarao sad pred ulazak u realiti, ja mu kažem, i kaže, pa što, vrate, sad za ti, pa kaže, ti si sad, imaš taj kutak, ti si sad krenuo, i onda, pošto ja, mi ne pričamo, sad to su neke druge stvari, ja mu kažem, uradio sam 10 novih pesama, spremam novi album, znači, stvarno je preozbiljan album. I to košta dosta. Ja sam svoje, mnogo, ne samo da, ne, ja sam to završio, kriču toga, nego je potrebno sada prezentuješ što. Čekaj, nemoj da ideš. Šta uraditi ako ne uđeš tu? Jasno. Šta uraditi? Ja sam napolju, pa sam krenuo novu Džigericu, kako ga zovu, Singericu. Ja sam rekao nešto za njega, a uludilo odmah krenuo. Šta trebaš da radiš? Onda ovaj mali Urošice, kako već zove, ja ga Urošice nazvao. Nešto sam rekao za njega, neko svoje mišljenje, wow, uludilo. Znači, šta trebaš da radiš? Pa jebi, ja moram da uđeš unutra, da malo čačneš, da kreneš, da se to prašenica digne i odradiš svoju misiju, odeš 10 novih pesama, ja imam za šta živim, meni ne treba ovo da ja živim ovde svake godine, razumeš? Da svoj program... A sada se da traje 10 misije? Da, sada, da nije ovo, bile bi muzičke emisije kao što su bile. Minimax, Paona, Jelena Alempić i tako to. Znamo mi na Pinku koliko je bilo muzičnih emisija. I mi kao estradni umetnici, pevači, koji treba da prezentujemo svoje pesme, svoju karijeru, imali smo emisije. E sada, kad je krenula, sećamo se, prvi reality, Big Brother, sve ostale reality, do Farme 3. To je već bio VIP reality. Sad, ako se sećate pokojnog Ekrema Jevića, i vratimo kakve su to imena bile. Kasnije se reality promenio tok. E sad, reality je ono, ako si oženjen, razvešćeš se, naći će neka druga, starleta, meta, peta, ovi oni, doći će ovaj, doći će onaj, sliš, ljudi očekuju to, ovaj narod, ma da, oni to vole. Vole prevare, tamo, vamo, ako si muško, bit ću žensko, ako si žensko, bit ću muško. I onda, šta je meni, izvinite, promenio sam pol, više nisam Baki Bifri, sad sam Bakile. I hoću da vam, ne znam da li me razumete suštinu priče. Ali ti ne želiš da odstupaš od sebe. I sad ja koji ću da budem tu,
više nisam onaj tu, nego sam tu s njima. Družimo se, vi ste prolaznici u mom svetu, u mom životu. Ja odradim svoju misiju, hvala puno, doviđenja, kako ste, laku noć. Ja odem, nemam je, nemam se, potrebe da dođem da živim, nisam imao Pantelija. Znate Pantelija, on je izlazi čovjek iz realitija. Pantelija, druži njegov poslednji prijatelj, umru u prošlom veku. Evo ga on i dalje, da. Čujem da je tu. Jedva čekam je da ga vidim. Hoću da kažem, ljudima tu, oni žive tu. Život, ja kad sam bio osuđen, kad sam bio sa druge strane zakona, ja sam čekao da izađem, sloboda, život. Brate, da se snađeš, da imaš svoj kutak. Ovde mi je, ljudi su to drugačije shvatili. Možda im je to jedini način, prilika da dobiju život. I da, eto, to im je to. Ja nema, ja imam druge stvari, da imam drugi pogled na svet. Kutak, porodica, deca, život. Razumeš, posao jasno, koji... Jasno, jasno, jasno. Brate, meni nije ovo jedini način. Da sam te pitam, promocija jako bitna. Luna ima svoju emisiju, Marko ima emisiju. To je jako dobra promocija. Da, da li ćeš biti kod njih, da li ćeš doći, da li ćeš se čuo s njima? Uvek, vidi, da vam kažem nešto. Izradili ste odnose, to me zanima. Ma vidi, mi nikad nismo ni imali taj promoč. Ljudi, novinar, ja sam to rekao i njegove emisije koliko puta. Šta se dešava, vidi? Si mi odgovoran za svoj postup, je tako? Ja odgovoram sad sam. Jebi ga, ozbiljne godine. Kad je neko mlad, kliniško, joj, mama, tata, idem da se oprobam. Ideš oprobam, vidiš koliko ima sati, shvatiš. Naravno, pogrešit će, živ čovek greši, mi dok smo živi grešit ćemo. Naravno, samo da te greške se malo smanje, ne prave, dodemo daleko. Svi, on je sad je ozbiljna, ima svoju porodicu, je, lepo živi, srećna. A još jedno opravdala mnogo... Opravdala je sve te greške. Opravdala, ali jedno mnogo bitna stvar. Nije, kao što je rekla Ana jednom, to je jedan intervju sam gledao. Vidi, jedan krevet, drugi krevet, treći krevet, četvrti krevet. Šta to znači? E, da li ste ušli u šenje? Naravno. E, pa ona to nije radila. Skrnak. Nije skakala s kreveta na krevet. Nije, ne. Ili polnog organa na polnog organa. Pa nije, druže, vidi. Ti ne moraš to da radiš. Neko ima tu foru. Neko me to cilj, misli, ja ću to. Ili ovaj što, top G-a. Kad sve baci njih na Toto jaž, na mađarskom, znate šta je na mađarskom Toto jaž? Do jaja. E sad vidi, kada ti koji misle da su ono, on baci pod jaja, 4-5 dana, kao da sam jerfra, kao, ujebate druže, bacio si pod jaja, koga? Koji? Ne, to je to koga? Znaš? Ovo imaju neke sad, koji kaže nemaju ni... Nije, nema ništa proti nikoga, nego suština bitisanja unutra, eksperiment, šta je to? Pa nije samo to, ja ću tebi da... Ono, da te izvređam, da te napušim, da te ponizim i ja sam igrač. Kakav igrač? Ulazim unutra, ok, svi smo mi igrači. Nemamo, ja ne ulazim unutra, tražim prijatelja, drugara, ne treba mi to, ima svoje prijatelje. Još nešto što je mnogo bitno, gledaj, ulazak unutra, gledaj, igramo, svi smo kao igrači, da? Svi smo došli iz tih nekih razloga. Šta je poenta priča, pa je sve dobro. Cilj, svi imaju cilj, ali tako? Ok, neko će ući srcem, neko će srcem da igra. Neko će da igra mozgu. E, kako se igra reality, šta se zaključava, šta se otvara, kako gledaš i gde ti je ono što, razlog, uvek mora da postoji granica. Stav, gard, što je mnogo bitno u životu, početak i kraj. Ma nema za tebe zime, ti spremi. Ma ne, znači, ali ja sam kad bi njima rekao, vidi, a ne mogu da kažem, ja se diče, ja sam bio u zatvoru, jo, ja sam sad šmeker, mako, nisam šmeker. To što sam bio igrom slučaja, sam morao da odradim svoje postupke što sam pogrešio. Ali, tad je za mene bio realitet. Zašto? Pa sa 15-ak, u sobi, 2x2, vidi, 2x2 budeš u sobi, 2x2, pazi, i osuđen si sa profilima kakvi. I sad ja idem ovde, kao osuđen se sa sam osuđen. I sad uporedi ono tamo i ovo ovde, kao i meni ovo limunada. A Baki, kako ćeš da se ponašaš sada sa ovim igračima, bukvalno? Pa ne, vidi, oni su, opet ti kajem si, znaš ono, voze, oni plivaju. Svi plivamo, ako ne znaš da plivaš, davi se. A drugo, šta ja znam, nemam ja potrebe, ne ramišam o tome kako ću, znaš. Imam u glavi gdje sam programsku šemu napravio i to je to. A da li ćeš neko članova Đogani porodice možda se pridružiti na imanju? Da li će doći Đole ili neko? Ne, pa ne znam, mislim da što se tiče toga, naravno svako ima pravo da da intervju, da priča o meni, što da će da me prezentuje kako hoće. Ne, nego da li će ući u realitiju? Ne znam, to nisam, mislim da ne. Ne verujem. Ako bude ušao, dobrodošao kod mene, raširenih ruku, tu su. Hvala, Baki, vidjet ćemo.